Izađi. Koji posao sam sa Belka? Ne, izgubili su sad. Pa dobro, održanije, ali imali su 5 za red. Sad sam ukucavao da nikad počinje. Pišem ja Vasić, 4 godine. Da, na treći. Ja rekao ti ako se vrati, postoji mogućnost. Pa ja kažem samo se vrati Berger i ko još je dobro galo. Ne, Stojan. To ću ja. Samo Stojan. Alo, pre ljudi, kota 1.05. Jebate, nema da ga jebete. Stojan, ostati. Nije ostati. Znaš, to je. Četiri mjese. Dobro, ja pobjeram. Kaže, Vaske malo je starije, ali poslušaj se. A mene zove, pa dolazi u Poligu. Ne, žena je, ona treba da rodi. Ne, nije, to je on rekao. On je rekao da je ona mala. Nego ja, brate, ja ne odbijem, ja ne stvarno, nego zašto su? Pa ja bi to napišao. Sam ja ne nikad nećeš biti ozbiljno. To je prva stvar. Nikad nećeš biti, nije. Nikad nećeš biti ozbiljno dovoljno. Nikad nećeš biti i življen dovoljno. Nijedan muškarac, nijedna žena. Niko ne ti šalim se, ali moraš, brate, odmah, da se ženiš odmah da... Sad, razumiješ? I nema čekati. Nema tu čekati. Da, poslije možeš samo ti dosadi. Nema ti čekara. Opet, opet jebate, znači... Deda, smiri se. Dosti normalno! Ajde! Au! Šut! Jad! Šefe! Koja bunda? Ej bre, piljo sam si. Daj mu bre! Kome da daj? Evo je!
Vidiš. Ne. Ajde. A oni ne znaju. Ne, ne. Mislim da ajde. O, rekao sam ti mali kao treba da radi. Mora, mora, to je moje tepe. Mislim da je moštri tipe. Ajde, zovem. Ajde, zovem. Ne dojde, ne dojde. Ako je tu, ide tu. Nije tu, više nije. A da, on živi tamo kod njih. Ajde Mare, brate, mili, uzmi loptu i evo. Ovo vam je najvažnije. Ovo ti je najvažnije. Tepe! Poštare! Ajde sa ti, ajde pi. Stavi Boba, ostavi ga. Da. Nema ko da da. Ajde, ajde. A ti se dereže. Pa ali više na to. A da, manda. Da se dereže. Ovo je dobar. Pa gde je bio klinac vreme, ja sećam. Ne može dobar igra. Znao sam, ja sam tom primjer. Ko je ovaj dvojka? Gjego. Ajde, Stiva, pomeri ga malo, ej. Ej, gdje se? Ajde, ovdje idem, je. Ostavi ga. Stalno smo igrali basket tamo i to. Da. To bi sve to. Bravo. Bravo. Hajde, hajde, hajde. Ja baš ja ovde spolanim. Pa ne znam ja. Nema niko iz Boljevaca. Jače Raukoviću. Udri Raukoviću. Ui, ui, bre. Ekipa se promenila. Ko je ovo? Uvijek na isti fazon, bravo, isti dribling ima i nije ga provalio još uvijek. Bravo,
polako, polako, bre, organizujte igru, bre, šta se. Ljudi, mora povratak! Evo vidi, gledaj sad ovo. Vi ljudčane! A nije, vas ti možemo ovo lično smeta, brad. Nisu navikli. Čekajte, sklonimo liš. Ne, ovo je gran. Pa ne, gran, da, gran. Šepe, daj grani da sklonimo ove, smeti gran. Šepe, skloni bre lišće, ajde ne jebava. Daj da sklonimo lišće, možda. A de, ne može atmosfera, bre, pa jebote, vi ste pod svaki trening išli tamo pili, brate, unutra da je balali. Baci Marka Radu! A istine, tako da bolji klop krene nego ovo. Njega. Malo sve tražio izmenu. Dobro, konstitucija, da, a brat, istom bio pod... Možda pogledam samo našto lično, pa da. Treba da ti kažu kako je to. Da. Ma kakav penal golman, brate mili. Smejurije. Smejurije. A ovo je smejurije. Ajmo, pula, ajmo! Evo mu ulazi odmah, šutira. Bravo! Evo penale, pula, ajde, evo. Ko je ravno, bre, daj Bobane. Bobane, idi, smeti. Ko ti gleda? Bobane, idi ti šutiraj. A? Što ti nisi šutirao? Dođe, pa ne utiga, ajde sudija. A sudija nema, šta? Neće, ajmo, sudija je naš tremac, vidiš kako grad ima, ko trema. Bravo, bre! Ispucaj kod Muse, ej! Kod Muse ispucaj! A brate, ne igra. Bravo, Rauk! Čekaj, Gag ima kartone. Zato što ne igraju organizam, nego opet neki dugački lopti su počeli. Mesto po zemlji, lepo. Pa matovi da se mrzi, brate. Neko njega nikom ne ide. Brate, ovo sad kreće klizanje, brate. Sad ću ukratiti klizanje, brate. Sad ću ukratiti, brate, na meni Mario. Dih, bujica. Bravo, šefi! Ko kaže da ne vidim? Opa! Poštari! Padi dole! Penal! Padi dole! Šefe! Daj, dugo! Pazi, brak, ko ne zna za kog igra. Da, ovo ne vidim ovo. On poče, brate, dodaje, ne zna više, sam više ne vidim. Pa šta je došlo? Al to
kako na televizijama, ono kad su svi igrali. A, ubra. I rekao im, nema nje bolje. Ne, moj Galić, druga loptu, Galić. Ajde sad, levo odmah njemu baci. Levo tu. Krljaj! Čekaj, to je kod Obrenovca, tako? Aj, promijeni stranu! Ajde, čekaj, kako idemo? Između Umke se... Barić, Umka, ide onda? Pa ništa, ovaj ga čista miram u ukliza bez veze. Znači, nešto. Što to rade, brate? Ja je bar prišao da se izvinim, brate. Nego ni to. Ajde, Vujice, ajde, Vujice. Gledaj tu! Pa, Vujice, što nisi pao, bio penal. Miro, Miro, leđa! Evo, desno. Ajde, ajde, sad. Prođi, rov, prođi, rov. Šut odmah, datle. Šut! Ovo je
Ti si bio. Ja ne verujem. Kad staviš Lazića, on niže. Korekcija, ima manje od 150. Daj bre, sudija, šta ti je, šta ste... Daj bre, Božo je. Sudija, Zinjski. Pa ga bi sina njegova. A vi da vidi, znaš, pogledaj. Znaš šta je to dobro? On pa moj to pod nogu. I vidi sve. A on visoki, ove ne vidi. Ovo je visoki, ne može vidjeti lepo. A ovo vidi sve. Ima pregled. Znaš koji je njemu to? Kao da je dole na terenu. Kao da je Lego. Tačno vidi ko rukom, ko šta. Gađe sudiju, gađe sudiju, pre najviše. A! Bravo! Sruši zavrde. A daj, nije bre, ej! Dobre, nisi žuti, treba mu daš, alo. Bolje to prašaj nego da A bula je pojel malo jak. Fali Lukiša. Fali Lukiša. Bula je malo jak. Lep stomak. Skom stomak. Kako radi tu? Gurni ga tu. Povuci ga. Ne možeš. Tjeri go gola, bez kontakta. Ne nasjedaj. Što si to uradio? Pa brate, ne znam da li bi se. Leđa! Ajde, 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 aj
Marka ne nije ubacio. Ubaci Marka Radovića! Nema ofsajda kak i ofsajd. Bravo, bre, tako je. On se pojavi. I tako igrači treba imati. Znači, tako igrači smo. Znači, on treba da igra. Bobi, dobro je bilo sve, a loše. A najniži. Ima osjećaj za gol. Ima 49. Ma ja garantujem da je to.
Ne znaš je, bote, bre, stolar moj, čao.
crn, ne, Keva radi u bloku 4-4 na pijak. Brate, šta, otkud znam gdje mu Keva radi? Au, brate. Pa što su znam? Imaju, da, i pre Keva radi u bloku 4-4 na pijak. Prodeju para daju, dobu, ono je živo. Ko ne zna si vas? Bravo, brate, ne bi živ učitelj straj. Da, znam, mi loše. E, tu živ straj. Plati 6.000 evra, pa nije to, brate, nije to za jebancija. Ja, ne. Jeste, ali ima ozbiljno potencijal glas. Evo ga, uuu! Jo! Da to si joj vas. Aj, šutno, lepo. Ajde sad! Ajde, dobro, doći ću u ovo. Ali nemam taj. Nemam taj što si naručio, imam neki drugi. Ti bi novi. Ajde, sam uplatio. Ti kažem, cijelo selo, bre, 4.000 ljudi čeka, bre, vatru. Ti me zajebalo. Ne, ne, to je povzeće. Pošalje ti. Stigni, čekam 5 dana vatru. Ja, svaki dan mu kaže, sutra stiže 100%. Ja najgore. To kaže, ne, brate, gdje radi u... Na kraju sam otišao s učinjenjem. Ne, ne, ne. U blok. Ali ne bilo se bez ovoga. Sve nije. Šta mi to treba? Evo, gotovo, još 2 minuta. Ovako su sredili tribinu, da baš je to. Preokrenuli i znao ja.
Po drugi žuti. Pa ono je, 11. Se nikdo ne Evo ga. Evo ga. Deki. Tako što se znao da će Deki nešto napravi. Vidi ekipu, slušaj. A znaš ovog dečka, prepoznaj ovog dečka. Ne daj ništa. Nije varno. Ajmo još jedan, momci. Čestite, molim. Ne, lagali smo dalje muški ili žensko. Žensko, rekao si mi, nisam mogli sam. Ovo je neki zajeban. Dobro, hvala Bogu, ovo je evo došli. A ovo je njihov centar foren, neće izvede početni udarac dva puta, kao nešto zjebava. Odlično. Deki offside. Ja, bravo. Da mu je odmah dao loptu, okej. Okay. A zaboravio je, pokazat ću. Nema ofsajda, nema ofsajda. Hajde, bravo Gošo. Hajde! Hajde, hajde! Duja, brate. Lilika. Lilika iz Žigine dinastije, alo. Bravo, bravo. Šut! Šut! Evo, pravo si njega. Napred, napred!
Bravo, bravo, bravo. Hajde, hajde. Nastavi mu, bravo. 3 na 2, 4 na 2. Evo ga Vaske, ovaj. Ovaj misli da utakmica 100 minuta. E, a pa ne može da digne. A, Vaske, ne može da digne, ne može ništa. Evo, vidi, može da im napraviš. Bravo, deki, bravo, deki, bravo, deki. Pazi, 13, maza, 13, malo. Offside, ej, offside, ej. Nema offside, nema offside. Ajde, uvijek. Ugle, ovo, 3-2. 3-2. Jao, deki je! Tvoje sreća, brate, a? Sudija, koliko ima vas? A ko mesi po fazu? Marko, jasno, Marko! Pazi, pazi! Šta ćeš sad, sudija? Ajde, ovdje! Cvire kraj, alo! Evo ga! Bravo, sudija. Ajmo, idemo. Uzeli smo bod. Bili smo bod. Pa je.